i već odmirali na svom mestu. Ovog trenutka trka je puštena, Talin izbio na čelo trke, Ted je odmah tu, pa lider. Talin, Ted, pa lider. Činam se, lider sada preuzima najpre drugu poziciju od Teda, a preti da ugrozi prvoplasiranog Talina. Talin se još uvijek drži na prvoj poziciji. Talin i lider ovog trenutka i dalje. Talin na prvoj poziciji, lider na drugoj, a Ted na trećoj poziciji. Dakle, Kopejka na četvrtom mestu. Ovo trenutka lider je izbio na prvu poziciju, Kopejka je izbila sa trećeg na drugo mesto. Lider na prvoj, Kopejka na drugoj poziciji. Da li ćemo gledati nešto što smo već gledali kada je Kopejka u pitanju ovde na stazi Šabačkog hipodroma? Lider i dalje na čelu trke, Kopejka na drugoj poziciji, potom su tu Rašićeva grla. Lider vodi, Kopejka drži svoje drugo mesto. Lider i dalje na prvoj poziciji, ali je Šeri izbila na treću poziciju. Da li će završnica biti uzbudljiva onako kako očekujemo? Ko će biti najuspešniji u memorijalu Mire Minje Kneževića ove godine? Lider je ušao prvi u pravac. Da li će izbila biti? Kopejka izbija na čelo, ali i Šeri je tu. Šeri napada s polja, Kopejka na čelu trke. Šeri napada s polja, Šeri ili Kopejka, ko će u završnici